Ostrvo Evija, drugo po veličini sa površinom od 189 km, poslednjih 8 dana u fokusu je pažnje celog sveta. Vatra se rasplamsavala na dva fronta, od kojih je jedan na severu, i došao je do ivice Pevkija, jednog od najposećenijih mesta. Pre dva dana počelo je izmeštanje srpskih turista sa ostrva u plamenu. Većina njih je prihvatila promenu destinacije i nalaze se u Olimpskoj regiji, gde je bilo slobodnih kapaciteta, dok je druga grupa prihvatila premeštaj u Edipsos, koji se nalazi na suprotnoj strani ostrva Evija i zaklonjen je stenovitim planinama. Postoji naravno taj osjećaj zabrinutosti, ima puno dima, naravno pepela u vazduhu, što je potpuno normalno i očekivano. Ono što imamo od jutros kao informaciju je da je i sam požar koji preti gradu Pevki, koji ga nije zahvatio u najvećoj meri, dakle zahvaćeni su neki granični pojasevi koji su bili blizu šume, požar nije stigao do centra mesta, katastrofalne su posledice po lokalno stanovništvo, dakle na desetine hiljada stabala je izgorelo, to su sve bile šume, borove šume u privatnom vlasništvu, veliki broj životinja, stada, ovaca su nestale u požarima i ta šteta će biti zaista nenadoknadiva za najveći broj slučajeva. Dakle, u ovom trenutku je najvažnije da svi naši putnici su potpuno bezbedni, fizički bezbedni, da ništa od njihove imovine nije ugroženo i za polaske koji su bili planirani za ovo ostrvo u narednom periodu, turističke agencije naravno nude alternativne destinacije, pre svega u Olimpskoj regiji, ali i u nekim drugim regijama Grčke, gde je ostalo još po nešto slobodnih mesta. U Grčkoj vatra trenutno ugrožava ostrva Pelopones i Rodos, ali je na tom području požar pod kontrolom. Ostali delovi, naročito severni, Halkidiki i Olimpska regija, gde najviše letuju srpski turisti, potpuno su bezbedni i sezona se odvija uobičajeno. Do kraja turističke sezone, bez obzira na sve probleme i predstojeći presek Evropske komisije, kojim će biti određeno koje će zemlje biti proglašene za zelene ili crvene zone, Grčka neće zatvarati granice. To znači da će turisti iz Srbije koji su rezervisali i uplatili odmor za kraj avgusta i tokom septembra realizovati aranžmane. Shodno tome ne očekujemo da granica bude zatvorena. Da li će se nešto malo menjati pravila, to je moguće, ali ta pravila mogu da se menjaju samo u onom delu koji se odnosi na antigenske testove. Mi sad imamo već jednu ustaljenu proceduru da ljudi koji su vakcinisani mogu da ulaze, da prolaze i to se sigurno neće menjati. Oni koji nisu vakcinisani, oni će u svakom slučaju moći da ulaze u narednom periodu sa tim negativnim PCR testom. Ovog trenutka je moguće ući i sa antigenskim testom, koji je značajno jeftiniji i značajno lakša procedura. Međutim, ukoliko se nešto bude menjalo, ja očekujem da izmena bude eventualno u tom delu da se ukinu antigenski testovi, ali da ljudi koji su vakcinisani, oni koji budu želeli da putuju, a hoće da urade PCR test, koji inače, između ostalog, eto, možemo i to da kažemo, oni koji idu svojim kolima mogu da urade po 9 puta jeftinijoj ceni nego u Srbiji, u Severnoj Makedoniji, i veliki broj naših građana to i radi. Dakle, ti ljudi će sigurno moći da nastave i da realizuju svoje letovanje onako kako je to planirano. To se isto odnosi i na zemlje u okruženju koje su takođe članice Evropske unije, mislim na Hrvatsku, Bugarsku. Turska apsolutno ne najavljuje bilo kakvu blokadu dolazaka stranih turista u narednom periodu. Odluka Evropske komisije od 15. avgusta neće uticati na kretanje ljudi do kraja sezone. Kako je najavljeno, ni Crna Gora ni Albanija neće menjati uslove za ulazak turista.